Na član 6. amandman je podneo narodni poslanik Miodrag Linta. Da li neko želi reč? Kolega Linta, izvolite. U Srbiji živi oko 700.000 izbeglih, prognanih, interno raseljenih lica, od kojih značajan broj i dalje nije rešio dva ključna problema. Prvi problem je pitanje stanovanja, drugi problem je pitanje zapošljavanja. U oblasti stanovanja trenutno se u Srbiji odvija, odnosno realizuje regionalni stambeni program, čiji cilj je da pomogne trajnu integraciju ove grupacije ljudi u Srbiji. Nažalost, imamo nekoliko hiljada izbeglih i prognanih lica koji sticajem raznih okolnosti nisu dobili izbeglički status i sada nemaju pravo da konkurišu na stambene programe, da dobiju pomoć kroz dobijanje stana, seoskog imanja, montažne kuće ili dodelu paketa građevinskog materijala. Ti ljudi se obraćaju i Komesarijatu za izbeglice, lično meni, apeluju, mole kako da se reši njihov problem, da formalno dobiju makar na jedan dan izbeglički status da bi stekli neophodni uslov da mogu konkurisati na ove programe. Među njima je zaista značajan broj ekstremno ugroženih lica, odnosno porodica, i to je jedan veliki problem koji bi trebamo da pokušamo da vidimo sa našom Vladom, Komesarijatom za izbeglice, kako da ga rešimo, da ti ljudi mogu da konačno reše svoje pitanje, odnosno da konkurišu za te programe. Takođe, ima niz drugih problema, među njima je isto jedna činjenica da jedan deo tih lica su u prvoj fazi rešavanja svojih problema dobili male grantove, sad nisu uspeli da reše stambeno pitanje, ali im sada Komesarijat za izbeglice kroz regionalni stambeni program ne da dodatna sredstva i ti su ljudi sada ni na čardaku ni na zemlji, jer ne mogu da reše do kraja svoje stambeno pitanje. Problema je mnogo u toj oblasti i zaista trebamo da učinimo sve što je u našoj moći da ih rešimo, da olakšamo ljudima da reše ključno pitanje integracije, to je, ponavljam, pitanje stanovanja. Hvala.